Lakić sateran u ćošak. Ne može da se iskobelja i izlaže zbog Ane Ćurčić. Pogubio se pa otkrio sve detalje njihovog odnosa. Deca nisu rekla njenom mužu da je u kući bio neki čika. U emisiji Pitanja gledalaca Darko Tanasijević čitao je pitanja Nikoli Lakiću. Prvo si rekao da si par puta svratio kod Ane posle kazina, pa onda si rekao da si upoznao njenu majku. Da li je neko ko pokupi lika iz kazina, upoznaje sa decom i majkom i da li te upozoravaju na to sa kim je ona? Baš zbog toga što se družite. Lakiću, ne blamiraj se, glasilo je pitanje. Ne znači da sam ja prvog dana kada sam upoznao Anu, upoznao i njenu decu. Možda se to desilo treći, četvrti dan ili peti. Upoznali smo se u kazinu. Dolazio sam sa drugarom koji je bio ozbiljni kockar. Ona je sedala sama za stolom i igrala rulet. Moj drug se poradovao toj svoti novca. Ana je rekla: "Momci, nemoj da se radujete ovdje. Vaša svota novca je kikiriki u odnosu na ono što ja ulažem." Posveđao sam se sa njom, ali je sutradan bila drugačija komunikacija. Posle nekog određenog vremena sam otišao kod Ane. Sišao sam ispred zgrade. Ja sam se popeo na 5 minuta. Tu su bila deca i njena majka. Nijednog trenutka nismo bili sami u stanu. 3 mjeseca smo se družili intenzivno. Ja sam putovao za Antaliju na te pripreme, međutim nije prošlo kako treba. Ne znam razlog. Moje roditelje je upoznala kod mene, rekao je Lakić. Sva ta 3 mjeseca ti nemaš pojma da je ona u vanbračnoj zajednici, pitao je Darko. Gospodin mi je rekao da se ne družim sa njom, kao da mi savjetuje da taj čovjek nije naivan. To je bilo posle nekoliko dolazaka u taj kazinu. Nisam ni razmišljao koga ima iza sebe, jer ja ne radim ništa loše u tom trenutku. Iskreno nisam je ja pitao ništa. Ona bi meni stavila do znanja da se ne družim sa njom zbog toga, rekao je Nikola. Evo ti i ja smo drugari i mene neko upozorava da se ne družim sa tobom. Zar nije logično da ti kažem da me neko upozorio, rekao je Darko. Sjećam se da je radila sa kafom. Meni je pričala da je bila ta neka kafa i to me nije zanimalo, rekao je Lakić. Da li si rekao da si sa čerkom ili sa Anom pričao o realitiju i ko koliko ima pratilaca u periodu kada ste se družili? Pitala je Kačavenda. Ja sam tada izašao sa farme. Trajalo je to naše druženje. Ja sam dobio pratioce i onda je poslala par poruka, rekao je Lakić. Samo da ti kažem da je Zvezdan bio 2 godine na slobodi, a 4 godine je bio u zatvoru, rekla je Kačavenda. Što ona nije rekla Zvezdanu da si joj drug? Ako ste se samo družili. Moje prijateljice imaju muževe, a druže se sa mnom, rekao je Đedović. Mene nije zanimalo da li ima partnera, rekao je Nikola. Ti Kačavendi s logikom postavljaš pitanje, ali onda si došao u situaciju da se tebi postavljaju pitanja sa logikom, rekao je Marko. Ja sam na sve odgovorio, rekao je Nikola. Nisi ništa, dodao je Đedović. Vi ste se družili 3 mjeseca i nakon toga niste, pitala je Milena. Čuli smo se posle farme, trebali smo da se vidimo, ali možda neka poruka, rekao je Lakić. Da li znaš preko koga ti je sređivala kombinaciju za Tursku, pitala je Kačavenda. Ne znam, sedeli smo u kancelariji i dogovarali sa nekim čovekom, rekao je Lakić. Nego si prosto seo u avion i otišao. Kako si znao da će imati napade? Prokomentarisala je Milena. Hipotetički sam znao da će imati osude i napade, rekao je Lakić. Zbog čega u emisiji u kojoj su gostovali Zorica, Ana i Ivan? Ivan je rekao da je imao druga koji je spavao sa njom. Pa je ona tebi slala poruke. Lakiću, javi se. Zbog čega bi ti to slala, pitao je Darko. To ćete morati nju da pitate, rekao je Lakić.
Zbog čega si tada kada je pričao da je drug J? Što si baš ti slao poruke tog trenutka? Pitao je Đedović. On joj daje savete kako da pliva kroz reality. Nije mogao da gleda šta ona priča i lupa. Dobija poziv i onda uđe ovde. Ivan Marinković je rekao da je odveo iz kazina. Tako da eto, ti žive kontradiktornosti, rekla je Milena. Nikola Lakić je neko ko bi prodao zadnjicu za reality. Kada je nanjušio, on je smišljeno slao poruke Ivanu Marinkoviću. Svima je jasno da je Anu Ćurčić J, devojka čiji je muž u zatvoru, da kupi iz kazina i dovodi ga kući, rekla je Marija Malivuk. Da li ti je poznata poruka koja glasi? Dobijala je batine, a onda je išla da se kocka za pare, lagala majku, varala ga, ha ha ha, i onda ušla za velike pare da to podeli sa nacijom, što nije ušla negde drugde. Evo ti glasovna poruka, puštaj, glasilo je pitanje. Meni to nije poznato, meni to niko nije poslao. Aha, to sam ja poslao, znam, rekao je Lakić. To je moja ljutnja i bes, koji pominjem već 40 dana. To je sve što je iznešeno ovde, rekao je Lakić. Nikada niko nije rekao da je ona varala Zvezdana, umešao se Mića. Lakiću, narod pita je bio pre 2 meseca i ti si je tada kanalio, a ti je sada braniš od svih, rekao je Darko. Da li je Ivan tvoja podrška, dodao je. Ne, odgovorio je Lakić. Pošto je svaka redakcija dobila mail sa kontaktima porodica učesnika, piše Lakić, a ispod Ivan Marinković, dodao je Darko. Kada smo sedeli u stanu, čuo sam se sa njim. On mi je rekao da će biti podrška bebici. I jel imam ja nekoga? Ja sam rekao, ako ti hoćeš, možeš da mi budeš, rekao je Lakić. Zvezdan Slavnić je 2 godine bio na slobodi, 4 godine u zatvoru. Znači 6 godina, to je 2017. 2017. godine, od kada je Zvezdan pao, ja sam sa Anom bila 24 sata. Ti si je najranije poznavao od pre 5,5 godina. To je dakle 2018. godina. Ovde si izjavio da ukoliko Ivanu znači reklama da se bavi time, a onda neka bude tvoja podrška. Fascinantno je da jedan takav inteligentan tip ode sa Anom u agenciju kod menadžera, ode u Tursku i vrati se sa propalim poslom. Sa ćerkom si došao do priče realitija i ko će koga preći. Ja tačno znam kada je to bilo. Vi komunicirate pred njen ulazak u reality, rekla je Milena. On kaže da ne zna da je varala Zvezdana, a u poruci piše: sve Anine stanove znam na pamet, mogu da ih nacrtam na papir. Tamo kada dođeš, vise ikone Svetog Nikole. Na svakom zidu su visile i Zvezdanove slike, rekla je Milena. Ivan je rekao, prijatelj mog prijatelj je spavao sa Anom. Ja mislim da je to Lakićev prijatelj. Mislim da Lakić brani svog prijatelja, rekao je Kibo. Pošto je Lakić imao animozitet prema mojim godinama, želim da ga pitam kako se osjeća što je Ana mlađa od mene samo 7 meseci. Ja ne bih voljela da vidim Anu Ćurčić, jer ona nema šta da kaže. U svim segmentima izgleda bolje od tebe. Svi bi voljeli da vide Ivana Marinkovića, dodao je Lakić. Kada se povela ta priča, ustao je i tvrdio priču. Svi su stekli utisak da je šmeker i da neće da priča. Sada mi je jako licemerno. Ne sviđa ti se kako tvoj drug se ponaša u realitiju. Poznavajući Ivana, poklopile su mi im se priče. Ne vidim ništa loše što mu se Ivan ponudio. Sada on koristi Anu kao oružje u svađi sa Milenom, a on je sam nju kanalio. Znam da je meni Lakić rekao da je trebao prošle godine da uđe, a nije. Ti znaš i očekuješ, kao iskusni reality igrač, da će tebe neko nešto pitati. Ispadaš lažov, muljator, licemeran, rekla je Matora. Kakav je to prijatelj koji ide na kafu kod prijateljice, koji ne zna ništa o njoj,
ni da li je udata, ni da li ima dece. Pojasni nam to, glasilo je pitanje. Sve zavisi od prijateljstva. Mi smo se družili 3 mjeseca. Ne tako često. Provodili smo vreme gde smo provodili. Jednom prilikom smo otišli do Ane da pokupi nešto. Ja sam se popeo na kratko. Nismo tu ni popili kafu. Ja sam mojim roditeljima pričao o Ani, pa je došla na kafu da popije. Bilo nam je lepo. Sedeli smo tamo sa nekim njenim prijateljem, menadžerom. Ja sam otišao u Antaliju i nije to uspelo, vratio sam se, pričao je Lakić. Ti si rekao da si pričao roditeljima o Ani. Šta si im pričao kada je nisi poznavao? Šta si pričao da se kockate? Pitala je Maša. Da, šta da pričam još? Nisam je doveo kao ljubavnicu ni devojku. Ništa nije više postojalo od kazina, jedne kafe. Nismo se vidjeli ni 10 puta za 3 mjeseca, rekao je Nikola. Ono što je rekao meni vređa inteligenciju. On je rekao 7 godina, a Zvezdan je u zatvor ušao pre 6. Ja sam bila sve vreme tu. Njega nije bilo tu i ona tada nije bila u kazinu, jer je spavala sa mnom, što u njenom stanu, što kod mene kući. Sinoć je rekao da su se ponekad čuli, a onda dolazimo do toga da on gleda nju od kuće i ne može da veruje. Isto tako ona se konsultuje sa njim kako će da pliva u realitiju, rekla je Kačovenda. Ja sam znao ko je Moka Slavnić, ali nisam znao da je Zvezdan njegov sin. Ja sam čuo od tog čoveka da je u nekoj priči sa nekim i da nije baš normalno da ja budem u njenom okruženju, rekao je Lakić. Svako skrivanje od partnera, prijatelja ili tako dalje, za mene je prevara, umešao se Mića. Znao si da svoje bliske ljude laže. Priča je smešna, rekla je Milena. Ja mislim da su aludirali u tom trenutku, ne možda na Zvezdana, već na Acu Bulića, rekao je Lakić. U toj celoj priči mi kod tebe nemamo priznanje, a ni detalje. Ja mislim da su Nikola i Ana bili u vezi. Ono što je Ivan Marinković je rekao je da je J. Ja kada sam pomenuo glasovnu poruku, svi su se pravili ludi. Ali sam pratio Narod pita. Oni ne prihvataju trudnu ženu sa detetom. Prihvatali su kockarku u kući. Sa druge strane, imamo situaciju tu da Ana, njena deca i njena majka upoznaju Nikolu Lakića, a Zvezdan za njega ne zna, rekao je Đedović. Zvezdan je ovdje pričao o tome da je ona sa njim varala svog muža, ali da ga ona nikada nije prevarila, rekao je Mića. Ovo njeno učešće meni kao o njenom drugaru nije mi se dopalo. Ono što je iznosila o Zvezdanu, to mi se ne dopada napolju, rekao je Nikola. Milena je njena zvanična drugarica, a ti si skriven drug, rekao je Mića. Svi zaboravljamo činjenicu da kada upoznaje Anu, nije u fudbalu i onda ide u Tursku. To je neki poslovni interes. On odlazi i vraća se da nije završeno. Tu se razilazi, pa koristi priliku da se osveti, umešao se Slobodan. U kratkoj pauzi za reklame, Milena je sumirala utiske sa Teodorom Delić. Čekaj bre, 2015. godine Zvezdan je bio na polju, znači morao je da zna, rekao je Bebica. Da, on je morao da zna za Zvezdana, jer njegove slike vise kao slike pokojnog Arkana kod Cece, rekla je Kačavenda.